Kad imaš problem s temperaturama, imaš i 7, 6, 700K, onda, brate, moraš malo da se žetvaš. Uzao sam nazad Thermal Take Nitz L32, hladnjak i postavio sam. Pre toga sam 40 minuta ribao površinu procesora i površinu hladnjaka. Kako bi bilo što čistije, da što manje, jel te, ova govna ovde dole od papira, budu prljava nakon ribanja. E sad, šta je sad na redu? Pošto sam ovo sranje izbacio, a to očigledno neće stati u ovo ovde kućište, nećemo morati da stavimo deep cool hlađenje za i7-3770. Ja se iskreno nadam da će ovo hladiti. Ok, procesor, da neće biti problema termalnih. Ako bude, nije toliko beda za taj procesor, jer taj procesor mnogo slabiji u odnosu na ovaj. Tako da ja ne znam više šta da radim s ovim. Tako da, ovo sam sad skoro završio. Ovdje još mi je ostalo da uključim ovaj USB front. Znači, baš sam ono temeljno sve proverio, svaku sitnicu. Ovdje sam uključio, evo, sve lepo, znači full. Ovdje sam nakačio ovaj jedan ventilator od ovaj vodenog hlađenja sa radijatora. Čak sam nije s ove strane, bit će da je s ove, nije ni te da jaja. Glavno stavio sam na neki medium brzinu tog ventilatora, da ono što ovde izbaci, da izbacuje ovaj i da izbacuje ovaj. Naravno, ovo će biti poklopljeno s ovim, tako će malko da bude prigušeno zvučno, ali vrlovatno će termalno da bude još kritično. To ćemo još da ispitamo. Zadihao sam se, ljudi. To ćemo još da ispitamo kada ovaj vidim celu situaciju kako stoji. Ako ne, onda, brate, lepo stavit ću sve nešto na minimum i izgurat ću do februara i onda ću lepo, brate, da kupim neko bolesno vazdušno hlađenje za 1,7-8 ljadi, brate, lepo ću da stavim, uradit ću deleting procesora, kad to je ono kada uzmeš procesor, znači uzmeš ovako Intelov procesor, skineš ovaj deo i staviš termalnu pastu, brate, tamo gde treba. Znači da ne veruje čovjek, upravo mi se desio najveći fail u životu. Krenem da vratim komp tamo ispod stola i sve da priključim i skontam, brate, šta radi grafička na krevetu? Tako da ćemo sad stavimo grafičku pa ćemo onda da vratimo sve nazad. I evo, dame i gospodo, još jednom, Thermaltake Nitz L32, najbolji hladnjak na svetu što se tiče svakoga procesora. Evo još jednom, znači bukvalno Thermaltake Nitz L32 43.5.5.44 stepena po jezgru, renderovanju Cinemi 4D buraz, procesor ladan kao špricer za proslo. Pa si ti zajebao je sa time, a ono tamo vodeno lađenje i da mu jebem sunac. I eto, za kraj samo da kažem da ovo je hlađenje rešilo sve probleme. Procesor je išao, ali bukvalno do 90 stepeni. I do 95 čak u nekim određenim situacijama, tako da je sad to sve rešeno. Inače, streaming mašina sa ovim deep cool hladnjakom skroz lepo radi, znači ono, ladanica moglo bi se reći. Skroz sam zadovoljan, sad je setup u kompletu kako treba da bude, ali naravno u budućnosti bliskoj će doći još neke stvari koje će da poboljšaju i klipove i streamove i da ubrzaju procese svega. Tako da da, eto, to bi bilo to. I vidimo se, nadamo se, na streamu, a možda i u highlightu. Bye bye.